Idemo gore. Tako je. Baci koleno. Pusti nazad u nogu. Pusti samo nazad. Tako je, zarobi ruku. Zarobi tu ruku. Tako je. Otvorio, čekaj da otvori ga. Otvoren je gar, baci lakat. Miloše, otvoren mu je gar, Miloše. Ne ta ruka, lakat. Desni lakat, samo na... Sad, tako je, odlično, otvoj taj. Samo diši. Uši mi zašto.